dobar dan. Ja sam Slađana Slavković i ovog vikenda vodim vas kroz osvrt. Nažalost, očigledno je da su brojevi obolelih od COVID-a ponovo u porastu. Još očiglednije je da se virus ne predaje i da bar još neko vreme suživot sa njim je nešto što je potpuno izvesno. E sad, kako se mi nosimo sa tim? Pitaćemo psihoterapeutkinju Marinu Paunović, ali i moj kolegu Voju Nedeljkovića. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Dobro, da. Marina, da vas pitam ovako na početku, ima, pa kažem i nas, jel, koji verujemo kako, evo, dobro se nosimo s ovim, ne osjećamo posljedice. Da li smo svi negde na nekom psihološkom nivou načeti zbog ovoga, koliko ovo traje? Izvinjam se zbog ove terminologije načeti, sigurna sam da je pogrešna, ali ćete mi razumeti šta hoću da kažem. Nije pogrešna. Čak i pravi izraz. Pa možda ne bih rekla svi, ne volim uopštavanja, ali mislim dobar deo, da ne kažem većina. Svakako da je korona napravila promenu u životima svih nas. Kod nekoga manje, kod nekoga više. Odnosno, ja to definišem tako da oni ljudi koji su sa krizama, ja to razumijem kao krizu koja uleti u vaš život pa vam pohara ili napravi vam haos, ako pripadamo grupi onih koji se nosimo sa krizom dobro, onda ćemo i ovo uz neku reorganizaciju uspeti da iznesemo dobro. Ali ukoliko smo slabi na krize, svakako da će ovo uticati na pojedince tako da ih potpuno demorališe, da ih reorganizuje, da ih uvede u haos, da ih uvede u problem. A kažete, oni koji se bolje nose sa krizom, a budući da se to zaista dugo traje, jer i oni koji se bolje nose, u jednom momentu mogu da počnu da pucaju ili prosto one koje jako on će to da... Svi osjećamo na neki način, kad kažem svi osjećamo kroz određeni vid neke anksioznosti, neke napetosti, sama ideja da više ne možete da odete na koncert, da ne možete da prošetate slobodno, da ne možete da se bavite sportskim aktivnostima kao što ste se bavili, kod vas može da izazove određenu nelagodnost koju možemo nazvati nekom anksioznosti i ako ona traje u kontinuitetu, svakako da može da napravi problem. Znači, to nam je stručno lice, a imamo, što bi ja rekla, ljudski primjer ovdje. Dakle, Vojo, kako se ti nosiš sa svim ovim što nas nađe i traje ili traje? Pa ja pripadam toj širokoj populaciji, bez obzira čime se bavim, koji su malo to dočekali negde tamo u februaru s onim videoklipovima koji su nam se pojavili iz sveta na Viberu, Whatsappu i ostalima, da smo se malo čak i smijali zašto Kinezi skaču na putnike koji pokušavaju da prođu kolima, a oni ih hvataju mrežama ko za ribu i vraćaju ih nazad u bolnicu. Mi smo se tu smijuljili. I onda kad je đavo vodno šalo i kad se to pojavilo nešto u Evropi, zakucala naša vrata, malo nam se upalio onako znak pitanja iznad glave, onda je proglašeno to vanredno stanje koje je proglašeno i bili smo svi tu pa malo manje više zatečeni. Konkretno ja nisam išao na posao na radio gde radim, nisam snimao emisije za televiziju. I znači, to onak, potpuno ti je promenilo. Pojavio sam se u jednom, našao sam se u jednom interregnumu, ne znam ni ja u čemu, u jednom vakumu, ne znajući šta i koliko da radim, to je šta da radim, to je šta da ne radim. Da. I onda sam praktikovao šetnje van grada, bežao sam u Avalu, na Avalu, Bojčinsku šumu. I imao sam potrebu da imam kontakt sa prirodom, da ne kršim zakon, da budem po kući do pet ili do šest, do kada je bilo, pet. A opet da ne budem zatvoreno četiri zida, a opet sam negdje čuvao i sebe i druge i tako dalje. I to je trajalo, onda sam se umorio. I čini mi se, evo, nisam stručno lice, ali da se kod nas javljeno platno. Od varijante jedne histerije, tipa bojaznosti, straha, jednog armagedona koji će nam se desiti, pa onda klatno dođe na sredinu, pa sam to malo primjeri, i onda odem u drugu krajnost, pa to su gluposti, to je nameštaljka, to su neki crni, ne znam ni ja, već neki zli dusi, što bi rekao pisac, izmislili, to je nameštaljka, to će da nas čipuju. I čini mi se da naša većina naroda ide između ta dva klatna, bar koje ja ljude vidim, ne smijem da generalizujem, ali ajde, da idu iz toga. To je glupost, nije to ništa, eto, ljudi prežive, to je malo gore od nekog gripa do varijante šta ćemo biti. Povrećemo. Da, neće nas više biti. Eto, to su neka moja zapaženja. A šta inače kad traže vašu pomoć, na šta se zapravo ljudi žale? Upravo ovo što je Voja rekao, na strašan umor, prvo na drugačiji stil života, da se nešto promenilo, nešto im je ukinuto, zabranjeno, nešto što je u nekom strah, najpre strah, a onda
strah zato što ništa ne znate. Ne znate koja je to bolest, ne znate, znate neke male simptome. Ono što je komplikovalo je što je krizni štab svakog dana menjao informaciju. Pa taman mi kažemo, izaziva to, onda dobijete drugu informaciju i kažete, jo, čekaj, sad sve iz početka. I onda ste počeli u sve da sumnjate. Onda se javilo... Ali budimo pošteni, to jeste, kako oni kažu, nov virus. Ali je strašno opasno da u opštoj populaciji ljudi koji veruju stručnjake, kad čujete informaciju, vi kažete dobro, nešto znate, pa kad znate, onda nešto možete i da uradite. Ali kad ne znate, onda ste uplašeni, pa šetate s tim klatnom od do, upadate u histeriju. I onda kreće neznanje, kreće strah, kreće anksioznost. Onda dobijete informaciju da morate da radite od kuće, da se firme zatvaraju, da ne bi propale, vi radite od kuće. Onda vi svoj kućni prostor pretvorite u poslovni prostor. Klijentica kaže, ja sam prestala da ulazim u sobu koju sam namenila da je moj radni prostor. Počela sam da bežim iz svoje kuće, jer je moja kuća postala prostor u kome treba da radim. Znači, sve se istumbalo. Prestao sam da obilazim roditelje, jer se plašim da ću ih zaraziti. Prestao sam da komuniciram i da pitam prijatelje. Pretvorio sam se u telefonsku sekretaricu, jer jedino mogu... Znači, toliko toga se promenilo i naravno da je nastala jedna anksioznost u kontinuitetu koja je ljude izbacila iz koloseka. Ljudi su padali u histeriju, u neurotično stanje, nisu mogli da spavaju, paranoidno su, ja dobit ću koronu, desit će se to, a šta ako? Onda je bio strah, šta ako zaglavim? Samo da ne idemo onu COVID sajam, ne bi bilo sajam strah, nikako. Nego, da. To, čutaću i trpeću simptome. Ja samo da vas pitam, sve vrijeme govorite u prošlom vremenu, jer to znači da smo se sada malo privikli ili te muke naše i dalje traju? Ne, mislim da se nismo privikli, nego mislim samo da se više ne ukinute te bolnice, više se aktuelno ne priča da su simptomi tako. Ljudi su se malo privikli da, kako su rekli, počeli da žive sa virusom. E sad počinje ponovo anksioznost. Grip je, pa će sad ponovo korona da raste, pa se očekuje da će 500, pa sad već kreće tenzija i sad se ponovo vraća pritisak da ćemo biti kao u martu, a možda i gore nego u martu. I to je sad, sve kad je akutno, to je borba, a kako se malo smiri, sad smo izašli, više nismo tako zatvoreni, otvorene granice, pa smo mi imali čak malo i nekog godišnjeg odmora. Da. I sad se vraćamo ponovo u taj akutni strah, jedne panike, histerije, da će se ponovo vratiti scenario od marta ili možda čak i gore. Boga mi, onaj od juna je bio i gori od marta, čini mi se. Ali to je ono, kad počnete da se plašite, vi samo na početku imate taj aktualni strah, onda uđete toliko u taj strah da vi počinjete sa njim da živite i vi ne osjećate koliko i organizam i telo i duša trpi. I upadamo svi u jednu kolektivnu histeriju koja ljudi su opominjali, stavi maske, nemoj da uđeš unutra. Uplašeni. Strah je čudo. Ja sad, kad pomenuli smo te maske, juče je na moment se začula informacija, kratko je to potrebno, da ćemo morati i napolju da nosimo maske i ja onoliko koliko sam čula od ljudi, svi smo bili, to stvarno više ne može, to ne možemo da izdržimo. Kakav ti odnos imaš sa maskama? Hoću da kažem, jesi ih lako prihvatio, slušao sve što se kaže ili si... Pa negde sam poverovao, vidjevši neka iskustva, ne samo kod nas, nego u svetu, da se one primenjuju pre svega u lekarskoj praksi zaštite samih lekara koji su radili sa obolelim pacijentima. Ne verujem da su ih oni stavljali tek tako i da nije imalo nikakvu funkciju. U sve one zaštite dodatne koje su imali. Onda sam video te neke izveštaje, da kažem, ajde, iz polja i preko. Ja sam počeo zaista da je primenjujem u tim nekim većim zatvorenim prostorima tipa tržnih centara i tako dalje, jer tu zaista nemate pojma ko se kreće oko vas i ako ne može da mi mnogo pomogne, neće mi odmogne ta maska i tako dalje. I onda sam počeo na taj način. Onda sam počeo, morao sam da je počeo da je primenjujem snimajući Zvezde Granda koje idu na TV Prvo, jer imamo direktne kontakte sa ljudima koje, ne znam ko su, odakle su i tako dalje. Ali ona je vrlo nefunkcionalna za nas u poslu, u radu. I drugo, ona zaista me sputava i da govorim. Ja ponekada malo mrljavim kad pričam, a još sa maskom delujem onako kod imam pucvalo ustima, pa još onaj mikrofon i tako dalje. I onda nam je pokazala se kao nepraktična, a opet moraš da ispoštuješ i tako dalje. Malo pre sam, dok nije počela emisija, rekao onako ampasan, da moj kum koji radi sa kamionima, da mi je rekao da Italijani 95% nose masku i u zatvorenim i otvorenim. Kaže da kod Nemaca nije tako. Oni su od početka bili malo liberalni sa tim maskama. Da, kod Francuza isto tu i tamo. Da, zato što su Italijani prošli kroz to koji su prošli prvi,
Za Španiju ne znam kako je, i oni su imali veliki broj obolelih i, nažalost, smrtnih slučajeva, ali kažu Italijani koji su negde po duhu, negde slični nama, bar ih tako ja doživljavam, su, kažu, vrlo više nego disciplinovani i to nosi i tako dalje. Tako ali da, su bili šampioni u nepoštovanju mera svoje vremeno. Jeste, i to i svesno i nesvesno. Da. Mislim, bilo i nekih nesvesnih propusta, bilo je više nego svesnih, jer su dočekali to kao da je u pitanju, nemam pojma, promaja, pa kao, ajde, otvorit ćemo prozor, pa neće više da duva. Međutim, nije se, nažalost, ispostavilo tako. Tako da, kažem ti, ja ne znam, ja s jedne strane pokušavam da se negde sačuvam, da elementarno, evo i sad ovde kod sebe u svojoj torbici imam sredstvo za dezinfekciju ruku, što je, mislim, elementarna stvar, da se sačuvao i tako dalje, ali ne bih voleo da uđem u malo pre, što naša psihološkinja reče, da uđem u paranoju sam sa sobom, da, jer koliko god moraš da budeš obazriv, opet govorim ja sa moje laičke strane, s druge strane bojim se da čovek ne blokira sebe u elementarnom funkcionisanju, socijalnom, govorim u porodici, kolektivu, gde radi, s kim živi, i na ličnom planu tamo gde šta radi, čime se bavi. Da tu može doći do problema, jer još ako si opterećen time, a jesmo svi, sačuvati posao, obezbediti egzistenciju i tako dalje, i sad si još opterećen ovim, bojim se da to može da dovede do nekih, ne znam, neću da ulazim u vaš reon, ali i nemam prava na to, u krajnjem slučaju, vrlo poštujem svačije zanimanje, da dođe do nekih vrlo nezgodnih i situacija. A Voja, šta se to znači ako ti neko pruži ruku, ajde da kažem, sad smo ipak u nekoj fazi kada smo to i prihvatili, ali svojevremeno smo, Boga mi, bežali od ljudi, uzmicali. Ako neko još hoće da te zagrli, da ne kažem poljubi, šta bi ti učinio? Pa znaš kako, da ti kažem, ja imam neki kontakt sa ljudima koji su moji ljudi, po znacima navoda moji ljudi, moji prijatelji, za koje znam otprilike kakav život vode, čime se bave, šta rade. Nažalost, imam i kuma koji je ostao bez posla pre 5 meseci, tako da je nateran da bude kod kuće, ima 2 dece, supruga mu radi, ima sada intervenciju na nozi, vene, operisao je i nogu. Ja s njim moram da imam fizički kontakt i ja moram njemu da pružim jednu dozu emotivne solidarnosti. Znamo se 50 godina, od moje 7. njegove 6. I moram, ne mogu da se s njim ponašam kao sa virtualnim bićem koje mi je hologramski projektovano tu. Mi smo ipak ljudi sačinjeni od pre svega emocija, a malo i od materijala, i onda moramo da imamo to kontakt. Ne mogu da nemam uopšte kontakt. Mislim, ne kažem da idem sad ko luda nasta, pa se sad grlim i ljubim sa svima, ne čuvajući ni sebe ni druge, ali ne mogu, jer mislim da je to poslednja mera koja će nas onda napraviti androidima, a ne ljudima. To je moje viđenje u svo poštovanje i struke i svih ostalih. A zapravo to što smo zaista prisiljeni da se malo, jeli, fizički udaljimo od drugih, kako oni kažu, socijalna, zapravo fizička distanca, sve ovo što smo malo prepomenuli, koliko to utiče na nas? Dok je Voja pričao, ja sam se prisetila kakav stav u stvari ja imam po pitanju maski i zagrljaja. Ja nosim maske u zatvorenom, valjda sam utešna jer sam preležela koronu i ne nosim masku na otvorenom, i grlila sam sve moje klijente koji su želi da se zagrle. Taj kontakt je toliko važan. A šta bi bilo da niste bili u toj situaciji? Mislim da to je sve, zapravo ja uvek kažem da je to sve u glavi. Kako je rekao jednom doktor Kon, mi sa virusom moramo da živimo. Pa ne možemo prestati da se grlimo i prestati da se ljubimo i da nemamo nekakav kontakt. Nešto moramo da činimo. Mislim da je to možda najveći problem, ta socijalna izolacija, taj nekontakt, to nemoj to, udalje se od mene. Pa ja ceo život kroz terapiju govorim ljudima koliko je kontakt važan, da se dodirnemo, dotaknemo. Učili smo na fakultetima i školama, kaže, kad je neko uplašen, samo ga uhvatiš za ruku, pa to nekako delotvorno deluje. Mi sad sve to ukidamo zato što... Evo, ja moram priznam, i nas su učili kako da napraviš dobar intervju, dodirni osobu, lakše ti se otvoriti. I to je sad nešto što mi kažemo ne smemo. Ja mislim da, naravno, poštujući sva pravila, ne mogu ja biti pametnija od onih koji se ovim pitanjima ozbiljnije bave, ali svako mora lično da proceni da rizikuje u nekom individualnom kontaktu ovo. Vi ste procenili da sa vašim prijateljem ćete to da radite. Ja ću proceniti sa nekim mojim klijentima. Znate, kaže klijentica moja, da li smem da vas zagrlim? Pa naravno da da. Znate, to je sad rizik koji vi snosite. Ja moram priznati, meni kada bi neko to rekao, ako je već u formi pitanja, ja bi rekla, nemojte, bolje, sigurnije.
Eto, to je sad sve vrlo individualna stvar i ja mislim da će ova priča sa koronom izvedriti te naše individualne stilove i odnose prema ljudima. Svakako će poremetiti, ali ja mislim da svako od nas treba da donese neku odluku za koju i dobro se u njoj osjeća i dobro se nosi sa tom odlukom. Ja bih uvek zagrlila i pružila ruku i meni je taj kontakt neverovatno važan. Mislim i u mom radu, u mom poslu i u mojoj porodici, sa mojim okruženjem. Meni je najteže što moju majku ne mogu da zagrlim, jer se nalazi u domu i teško je da joj priđem i vidim se na 5 metara i ona ništa ne razume zašto ja ne mogu da zagrlim. S tim se najteže nosim, a sve ovo ostalo mi je čini mi se mnogo lakše. Sa tim rizicima se lakše nosim. Vojo, što si ti nekako, da kažem, najteže podneo? Mislim, kad je malo prošao onaj prvi udar, onda smo kukali što ne možemo da idemo na letovanja. Neki su otišli, neki nisu. A zapravo negde možda smo, ne možda, nego izvesno smo zakinuli na nekim mnogo stvarima na koje smo, eto, što se podrazumevaju, da odemo na neka mesta, da... Pa, znaš kako, nedostaje i bioskop i pozorište, sva ta neka grupna socijalna mesta na koje ljudi imaju naviku da odlaze češće ili ređe. Jednostavno, da taka kategorija više ne postoji, teško je prihvatiti u glavi. Teško je prihvatiti da ne možeš ići na neka kućna druženja, obična kućna druženja, da se nalazi nekoliko parova ljudi. Ne govorimo o slavama i rođendanima i tim širokim tim stvarima, ali običnim, gde možeš otići kod nekoga u stan, popiti kafu, pričati, ćaskati, pa što kaže naš narod, i tračariti, i olajavati, ali to je neki deo svakodnevice koje ne možeš da prenebregneš jednostavno. I na to se u stvari, kada toga nemaš, onda shvatiš koliko si negde uskraćen. Za sve ono, kao kad si zdrav, pa tek onda shvatiš, kao to ti se podrazumeva da je normalno, a kad nisi, onda si željan da bar samo to bude u redu, manime i para i slave i ne znam čega i tako dalje. Evo, ja sam to na svom primjeru osetio na koži, opet sam dobio moj klasični napad žučne kese, bila mi je zakazana operacija za juli mesec, međutim bolnica koja se nalazi ovdje u neposrednoj blizini je postala COVID bolnica i ja zbog toga nisam operisan. A hoću baš kod tog lekara, zato što mu verujem, želim baš da idem kod njega. I evo sad već 3 meseca čekam da se to reši, pridržavam se, da kažem baš strogo ne, ali vrlo, vrlo primjereno se držim toga što mi je rečeno da ne bi došao u opet nezgodnu situaciju i čekam da... A nisam jedini. To je ovo što se kod mene dešava, to nije niti toliko opasno i tako dalje, ali šta ćemo drugim ljudima koji imaju mnogo teže bolesti ili oboljevaju i tako dalje, oni su svi nekako malo skrajnuti u odnosu na koronu. Zapravo je sad najteža kletva bila i jeste dobiti neku bolest ili imati otići kod lekara ne od COVID-a nego... Od COVID-a, kao zbog COVID-a, sad svi ostali, a da ne govorim, zaista nisam ni kompetentan, niti bi smela sebi da dam za pravo da govorim kakvih sve bolesti ima koje zahtevaju ozbiljna lečenja i stručnost i tako dalje. Valjda će jednom proći, mada mu kraj ne naziremo. Malo pre smo pomenuli neka slavlja, ušli smo u sezonu obeležavanja slava. Ono što je jedino izvesno je to je da ništa neće biti kao pre. Krsne slave koje se bliže biće veliki izazov za sve. Kako ćemo ove godine slaviti slavu? Pa ja mislim samo porodično, najuže i toliko. Nema većeg uzvog? Nema. To za sada je tako. U samu krugu najuže da se obeleži, pošto zbog situacije neće moći to da ne pravimo još veću štetu nego što jeste. Najuže što postoji. Malo ćemo da vodimo račune više nego ranije, bit ćemo malo oprezniji i to je to. Ne moramo baš da se grlimo i ljubimo. Hoćemo li manje gostiju? Tako bi trebalo da ipak struka tako preporučuje. Hoćemo li ispoštovati? Hoćemo. Mi smo puno što ispoštovali, pa ćemo i ovo. Za one koji se ipak odluče da čekaju goste, potrebna je opreznost i dobra organizacija. Manje ljudi, razmak stolica i često provetravanje prostorija. Gosti koji dolaze obavezno moraju voditi računa o svom zdravstvenom stanju, znači ne smije imati bilo kakvu respiratornu infekciju. Domaćin bi trebao da obezbedi dezobarijeru ispred svojih vrata, sredstvo za dezinfekciju ruku, pa pre nego što se kaže i pozdrave i čestita se slava, ali ovoga puta slava neće se čestitati na tradicionalni način rukovanjem i ljubljenjem. Dovoljno je samo čestitati slavu, dotaći se jednostavno pesnicama, odlakticom. I nema ljubljenja slavskog kolača.
Za crkvu proslava slave drevni hrišćanski običaj i sveštenici će obred osvećenja slavske vodice pred slavu vršiti uobičajeno, kod kuće vernika uz sve preporučene mere epidemiologa. Na dan slave vernici će slavski kolač moći da odnesu u crkvu. Ono što će se u hramovima desiti svakako će biti izjednačeno svim zahtevima epidemiološkim, dakle svi će doći onako kao što treba, priliči sa svojim zaštitnim određenim sredstvima, a mi u crkvi smo uvek redovno održavamo tu higijenu koja se tiče samih materijalnih stvari, a što se tiče duhovnih stvari, kadi se crkva, osvećuje se crkva, čita se molitva, bit će poredak i svako ko bude hteo moći će da uđe u hram, da preseče svoj slavski kolač. Sad, ja moram onako praktično da vas pitam, ukoliko ne dođemo do vas ili vaših kolega, šta možemo mi da učinimo da se zaštitimo? Mnogo teško pitanje. Jasno mi, ali to nešto osnovno. Malo prije dok sam gledala prilog, čovjek je rekao da budemo oprezni, da vodimo računa. Pa to je stvarno individualna stvar. Naravno, za ova opšta pravila koje moramo. Da, ja vas mislim na glavu. Ali mislim na... Pa znate kako ja uvek razmišljam o sebi. Kad kažem razmišljam o sebi, polazim od sebe. To hoću da kažem, da svako treba da nađe načina i prostora da ono što je radio nekako sprovede ako može. Znači ja sam i za vreme korone trčala, vozila biciklo, šetala, ovo što kažete, znači koristila sve ono što sam radila i ranije, trudila se da nađem neki vakum i prostor da iskoristim, znači da ne budem kompletno zatvorena. Družila sam se mobilnim telefonom, sve sam moje prijatelje zvala, sve moje klijente zvala, sve moje drugarice. Nisam zaboravljala. Ali hoću da kažem da nisam prestajala, nekako sam samo preformulisala komunikaciju, ostajala u toku i tako preživljam. Mislim da svako treba, mislim da je teže onima koji nemaju možda, čije su zanimanja onako potpuno prekinule i sad mora potpuno iznova da nađe to. Nema više da ide u pozorište, ne može više da snima emisiju, ne može više da se bavi sportom ako je samo to. Znači, svako mora da pronađe neke, zato kažemo da su hobi i interesovanja sastavni deo života korisni uz obavezna zanimanja, zato što evo ovo, kada nečega nema, mi to moramo da ubacujemo. Tako da su to izvori. Mogla bih da vam pričam primjer, evo ja sam rekla primjer za sebe. Mislim da svako treba da prepozna šta je ono u čemu se dobro, ja i klijentima kažem, šta je ono što ste volili da radite. Izvučem nešto što su zaboravili. Pa neko će da plete, pa neko da štrika, pa neko da šeta, neko da igra šah sa nekim... Mislim, svako što je zaboravio mora da se vrati nečemu da okupira dan da bi bilo. Ti si baš pomenuo da si išao na malu, da, u prirodu, da ti to bilo. Imao sam strašnu potrebu da šetam, da budem u kontaktu sa prirodom. Jesam, šetam je i sada, ali s obzirom da mi je bilo ograničeno vreme, da nisam mogao da to praktikujem u vreme koje inače radim, a to su neki večernji ili sati, onda sam to morao da prebacim za dnevnu varijantu. I sama pomisao da ću morati da budem u četiri zida, koliko god oni bili veliki, jel tako, me terala na to da provodim po sat, dva, tri, i to opet samo sa najbližima, sa onima s kojima živim, to su mi supruga i sin, da s njima idem, a ne tek negde kasnije, kako da ti kažem, posle nekih meseci, nešto dana, govorim o prvom onom talosu koji je bio, tamo negde to je već bila kraj aprila, sam počeo da se viđem s nekim prijateljima, pa smo pili one brzinske kafe koje su mogli da se kupe u kafejima s nogu, pa na nekoj haubi kola držimo, pričamo otprilike kao gospođe ja na ovoj nekoj distanci, možda malo bliže, bez dodira priče, ali imamo potrebu za tim socijalnim momentom i onda smo ustanovili da negde što je jača korona, više ima šaljivih poruka na WhatsAppu, Viberu, Messengeru, kako korona počinje da spada, to je broj, tako se nekako to primiruje i negde se to raslojava i eto smo nastavili da se družimo, da se malo šetamo, ali opet je to da kažem u nekom, u mom slučaju govorim konkretno, ne opet kao što je bilo pre. Dakle, mnogo kontakata, nisam bio ni na jednoj slavi, nisam ja mogu da slavim moju slavu koja je bila proletos, neću sad ići. Kako stoje stvari u novembru kad ih ima, čini mi se najviše i tako dalje, to će biti neka čestitanja, ono što se kaže telefonskim putem ili video nekim pozivima i tako dalje i to ćemo onako svesti na tu jednu meru. Samo ne bih volao da se toliko odaljimo da se otuđimo. Eto, to mi je, to je moja želja. Ali sedneš na neku kaficu, popiješ, izađeš u restoran?
Pa znaš kako, imam sreću da radim na Radio S koji je gore u vrlo prirodnom jednom okruženju, gore u Košutnjaku je, pored Rim staze, tako da je nama lepo i leti i zim, imamo mnogo vazduha čistog i tako dalje, imamo i naš kafe i tu sa kolegama, ono što se kaže pre, posle ili posle, posle razmenimo informacije, ispričamo se i tako dalje i to mi je jako bitno za taj, da kažem, taj socijalni kontakt, da mogu da održavam jednu zdravu komunikaciju koja neće biti samo putem iPada, tableta, kompjutera, telefona i tako dalje, da imam jedan zdrav odnos prema svetu, koliko je to moguće u datom trenutku. Leto sam iskoristio priliku da odem i sa suprugom i detetom i na to more i mislim da sam ubedljivo najviše uživao. Ne zato što je to bilo najlepše more i sve to, nego baš zbog toga što datim okolnostima tih nekih desetak, 12, 13 dana da shvatim kolika je to vrednost, jer inače spadamo u kategoriju. Jel smo shvatili neke stvari koje su nam se podrazumevale, kako zapravo, jesmo promenili neke prioritete? Pa dobro, to sigurno da jesmo. Mislim sad, kako ti kažem, počevši od sebe i od nekih ljudi koje poznajem i tako dalje, malo smo usporili neke stvari, čak jedan moj kolega muzičar mi je rekao: e, nemoj da kažeš ko je, ali znaš šta, meni se ovo sviđa što je ova zabrana. Ja, brate, počnem sad svirku u 8, završim do pola 11, zaspim. Ode u krevet na vreme. Ode u krevet na vreme, ne lažem kad prvi petlovi počinju da kukuriču. Tako da ovo, kaže, ima i malo svoje prednosti. Nije gužva, nema dima, ljudi su kao malo na distanciji, sviram nekome, ali kao, eto, kao to je nekada neki način i prednosti, da sam se uravnotežio, sam svoj život, onako kako bi to negde po tim nekim biološkim, medicinskim pravilima trebalo da bude leganje pre ponoći i tako dalje i tako dalje. Ali, kaže, volao bi da to radim svojom odlukom, a ne zbog toga što sam primoran na to. Zapravo, u ovom sad nekom periodu čini mi se da je klincima i mladima najteža njihov život je sada. Ja pravo ti kažem, malo brinem. Kažem, moj sin je tinejdžer, on ima 17 godina i inače su oni generacija koja je u odnosu, evo, dajem sebi za pravo da kažem, i za naše generacije, mnogo, da kažem, nemaju toliko tu kohezionost druženja, taj socijalni moment kao što smo mi imali, govorim i o ranom detinjstvu i nešto kasnije, i o ranoj mladosti, o tim nekim okupljenjima, kućnim varijantama, igrama i tako dalje. Oni su već malo, da kažem, tu dispersivni, onako svako je za sebe, a sad mislim da ih je ovo još više udaljilo. I malo mi je onako i žao, pravo da ti kažem, jer oni sad i kad hoće ne može. On kad bi želao da ostvari neke kontakte, a spada u generaciju dece, ako sa 17 godina nemaš taj socijalni kontakt, pa kad ćeš ga onda imati kad si u srednjoj školi, kada ti pucaju hormoni, kad ne znaš šta bi pre radio i šta ne bi radio, ti si se negde priteran, nateran, a pritom i u školi mu je to, ide u školu, ne ide u školu, u grupi od 15, pa onda ima grupe od 5, pa onda je online i mislim da svi mi malo to tiltujemo i mi kao roditelji i oni kao deca u celom tom sistemu, a treba jednog dana da on dobije neku diplomu, ne samo diplomu, nego treba nešto stvarno da nauči da bi to mogu da primeni u životu. Mnogo pitanja se postavlja, izvini što sam kao na tvoj teren. Mislim da je svima teško. Ovo što ste rekli, teško je deci. Ne bih se složila, baš ovo što je rekao Voja. Deca već duže vreme žive u nekom vrlo sličnom sistemu koji nudi korona. Lako im je, vi kad uđete u kafić, oni svako ima svoj mobilni telefon, sede jedan pored drugoga, važno da su u kafiću. Znači, nismo ni mi stariji, mnogo bolje. Ali mi smo naučili da se družimo. Mi smo naučili šta znači bliskost, povezanost, druženje. Čini mi se da je mnogo teško bili starima koji su bili zatvoreni mesecima koji nisu mogli. Tako da mislim da je podjednako teško. Jeste, oni su tek uplašeni. Podjednako teško da možda naj u dečijim glavama je haos, jer oni uče sad. Čak im i to ide u prilog. Jedan dan idu u školu, pa drugi dan nešto gledaju TV, pa uče i tako dalje. Ali svima je podjednako teško. Ne bih izdvojila da je deci samo najteže. Baš zato što su deca naučena da imaju drugu vrstu komunikacije koja je lakše to preko društvenih mreža, preko Instagrama, raznih ovih mreža. Njihova komunikacija inače tako teče, što, da kažem, podržava
prisustvo korone. Negde sam videla neke podatke, vi ćete to znati mnogo bolje od mene, da je sve ovo donelo i porast zavisnosti od društvenih mreža, od, naravno, bili smo i prisiljeni, nije sad da, od kocke, od alkoholizma. Pitaću vas one mnogo krupnije stvari kojim se zapravo vi po najviše i bavite, to su porodični odnosi, ali evo za ovom trenutku ovo da vas pitam. Jeste, problem, to je upravo zašto sam se uključila da kažem, zato što su mladi usmereni na potpuno drugi vid komunikacije. Ako smo mi, spadamo u generaciju koja se više družila u živom kontaktu, ova mlađa generacija je potpuno komunikaciju prevela na aparat i na društvene mreže. I ono što, znači, čitav privatan život je prešao na aparaturu i na komunikaciju preko društvenih mreža. I naravno da je, kada ste vezani za kuću, kocka, kompjuteri, igrice, to je sve u porastu. Vi ne znate šta ćete da radite ili idete u kladionica, pošto kladionice ne rade, vi to prebacite sada sve izvodljivo. Ljudi su kupovali, kaže, zatvarali su se radnje, jer su online radnje radile više nego uobičajeno. E, tako isto i sa kockom, tako isto i sa svim ostalim stvarima, i to će tek biti problem koji će, ja mislim, još uvek ne, kada sve ovo prođe, iznedriti šta sve od poremećaja kod mladih ljudi kad prođe ova aktuelna priča vezana, koliko je komunikacija otišla u stranu i koliko je ta neka vrsta zavisnosti od kompjutera i od kocke i tih kontakata, klađenja, prešla na aparaturu, odnosno na taj novi vid komunikacije. A što se tiče porodičnih odnosa, to bih mogla da pričam satima. Šta se sad sve tu izdogađalo? Od toga da kad smo bili zatvoreni, zamislite zlostavljačke porodice, šta se unutar njih događalo? To je porast nasilja, porast konflikata. Onda, ono što je jako zanimljivo, ja to opet govorim, kad kriza uđe i tačno vas destabilizuje i vidite zapravo gde su vam snage porodice, gde su snage partnerstva. Partneri koji su dobro funkcionisali, oni se nekako spoje. Združe se, nađu načina, reorganizuju, postanu tim. U porodicama u kojima su vladali konflikti, nije bila dobra komunikacija. Vi vidite, meni je bilo masa klijenata u kome, recimo, jedan partner sedi zaključen u prostoriji jer je uplašen od korone, drugi vitla po gradu ili već, ne znam, nešto drugo radi i tako dalje. Znači, vidite koliko se ljudi odvajaju. Tako da je svaka kriza koja dođe sa strane, ona je destabilizator, znači destabilizuje odnose koji su već načeti, već postoje i samo ono što ne valja izlazi na površinu. Vidite gde su vam prijateljstva, ko će vas nazvati, ko neće, ko će vam se javiti. Znate, kod koga ćete vi da odnesete i da pitate li imaš masku ili imaš hranu, jesi bolestan, nisi bolestan, da ću da ti odnesem, da ću da ti odnesem. To su sve krize koje nastaju sa strane, su strašna provera mnogih ljudskih odnosa, partnerskih odnosa, prijateljstva, brige, drugarstva, odnosa dece prema starijima, da li ću da odnesem, da zakucam, da li ću krenuti baku ili deku vidjeti šta. To je sad jedna provera odnosa i relacija koje provocira neka sila sa strane. To je bilo i za vreme bombardovanja, samo što smo to zaboravili. Pa Boga mi nismo. Mislim, zaboravili smo zato što je onda bila druga priča. Sad se plašimo, sad je u pitanju zdravlje. Ja sam baš nekako, mene je baš posjetila ova situacija na bombardovanje. Da. Ono što smo svi prošli. Tako da mnogo toga čini mi se da mi se još ne bavimo time. Ja nikad više nisam radila nego sada za vreme korone. Nikad više nisam imala posla. Što kaže Voja, do pet uživo, posle pet online. Pa da, bila sam potpuno sluđena. Ali to govori koliko su se zaista ljudi negde pomerili i počele su da isplivavaju sva stanja koja nisu bila dobra kasnije. A čekajte, vi ste rekli stabilne porodice, nije ih ovo mnogo. A ja sam nekako imala, naravno ja ne znam kako neka porodica zaista funkcioniše, ali ono što vidim, deluju mi to zadovoljne, srećne porodice, da su majke govorile samo decu više da pošaljem u školu, što je potpuno normalno, zaista ne mislim ništa loše, jer su se partneri više umorili od gledanja jednog druga. Hoću da kažem, na tom nekom mikronivou nisu sve porodice nasilničke, ali prosto
To je drugačije, nismo navikli, navikli smo da živimo tako što odemo na posao, vidimo se, uželimo se jedni drugih. Tačno, to nije prirodna situacija. Prirodna situacija je da ljudi izlaze i ulaze iz kuće. Ja to isto stalno govorim. Znači, mi smo svi bili u jednoj veštačkoj, nametnutoj situaciji gde vi nemate mnogo izbora. Ali kad kažem stabilni partneri, mislim, mogli bi da pričamo o tome šta je stabilnost i šta je normalnost. Ali govorim prosečna stabilnost, ljudi se snalaze, reorganizuju. Vi znate da ste tu, šta će da raditi vaš partner, šta ćete raditi vi i tu nešto izmišljate, kreirate i ostajete zajedno. Ja govorim o onim nestabilnim, disfunkcionalnim, gde je to isplivalo u prvi plan. Gde se nakon... je ovo bila inicijalna kapisla da pukne stvar. Nakon korone imate ljude koji su rekli više neću sa tobom da živim, gde su porasli konflikti, gde su porasle tenzije. Drugo, korona je uslovila da kad su se ljudi razdvojili mesecima i rekli, pa čekaj, meni mnogo lepo da živim sam, dva, tri meseca, super mi je, neko je otišao na ovu stranu. Ljudi su se štitili tako što je jedan ostajao da radi, drugi odlazio recimo pa se izolovao. Razne su kombinacije bile u porodičnim prilikama i to je onda pravilo šta su sve ljudi saznali iz toga. Vi iz svake krizne situacije saznate puno i o sebi i o vašim ukućanima. Meni je fascinantno iz mog posla, iz Vojevanja koje se bavi tako zanimljivim pričama, nekim mislima, vicevima, šalama, statusima, kako da vam kažem, kratka forma, radijska. Svi ždamo Vojo. Pa dobro, pokušavam pa dobro, za one koji ne znaju, pošto ne mislim da baš moraju svi da znaju, ali eto, pokušavam da objasnim. Što se pojavilo dosta duha. Govorimo o raznim ljudima, poznatim, nepoznatim, anonimnim. Jeste da tu ima malo i crnog humora, ali je eksplodirao taj duh kao, sam je Slađa u stvari podsjetila, kad je rekla bombardovanje, pa neki koji su bili grafiti ili u to vreme nije bilo društvenih mreža, 99. godine, ali taj neki duh tipa, neki jedan od statusa prvi koji se pojavio posle nekih 15-20 dana u dođenje vanredne stanja, kaže, dokle će više ovo sa pranjem ruku, znali se šta? Recimo, jedan je bio, ne znam, kogoda je autor, čestitam. Pa onda, ili tipa, u jednoj kesici pirinča, od kilogram, ima 2827 zrna, u drugoj ima 2835, a u trećoj ima 2917. Ja bih molio proizvođača da on informiše, brojio sam tri puta svaku. Tako da, hoću da kažem, taj neki, ja sam bar čovek koji naglašava tu pozitivu i kad mi je teško, možda mi je to takva priroda ličnosti, da pokušam da iznedrim i kad sam otišao u vojsku kao sin jedinac, razmažem, pokušao sam da nađem neke pozitivne elemente u svemu tome i bilo čemu. Znači, mislim da narod pokušava da i kroz taj neki duh i kroz to nešto i onda se to, kako se to kaže, deli, šeruje ili šta god već, između ljudi i onda se to ljudi smeju, a sami smo. Vi ste u svom stanu, Slađana u svom, ja u mom, a smo nekako kao povezani preko toga i smemo se nečim, snimcima, šalama ili već tako. Izvinite što ste prekinuli. Zapravo se dodate, pitam, kako ste vi porodično pregurali onaj period, mislim i ovo dalje, imate tinejdžera u kući, sigurno mu je bilo dosta i mame i tate. I dok su vreme razmišljam o tome da te pitam, kako malo, malo, pa kad moje kolegi nemaju šta izbace, kako Voja ima lepu suprugu. Zar nije tako? Pa mi smo se organizovali, tako kažem ti, što smo ili izlazili zajedno, ili pojedinač što mu to neko dozvoljeno vreme, pokušavali se obzirom da je supruga zdravstveni radnik, radi u Zavodu za transfuziju krvi, te je njen posao vrlo specifičan, a plus je i na specijalizaciji, tako da kad se to sve spoji, ja, brate, kažem, mi smo se negde jurili u tom celom nekom prostoru, ja sam bio taj koji je bio prinuđen da budem kod kuće, uslovno rečeno, nisam mogao da idem na posao da radim, a onda smo, hvala Bogu, otišla je tehnika daleko, pa sam preko telefona snimao za radio i slao za radio i tako dalje, jer eto, takav mi je, pa da, mislim, priroda mi je posla koja mi to omogućava, da sam, mislim, kako da kažem, da sam bilo koje drugo zanimanje, ne bih mogao, ne mogu da varim na daljinu ili tako već nešto, tako da, smo se tu nekako pokušavali i mislim da nas je to još malo više očvrsnulo, jer nije to bilo ono, kako da ti kažem, na silu, u smislu da smo mi rešili da budemo zatvoreni pa da isprobavamo naše kapacitete i vrednosti, nego smo bili prinuđeni jednostavno na to i tu smo se negde pokušavali naći. Ja sam malo pokušavao da budem sinu i otac i drugar, to je da mu malo nadopunim neko vreme,
Jednostavno nije dete moglo. Pa sa uspehom plus minus. Negde smo se nalazili, negde baš i nismo. Ali važan je pokušaj, kako ti kažem. I samo da ne bude neka letargičnost. Čini mi se da letargičnost, opet ulazim u neku teoriju, mislim, za koju nisam kompetentan, ali ja imam negde subjektivno osjećaj da ta letargičnost može još više da te spusti, ubije, da te dovede do tih nekih strahova, ili kako vi to već kažete, anksioznosti i bojazni i tako dalje. Moram da te pitam, ovo je možda intimno, možda nije fair što ću da kažem, ali kad si više reklame, ti si poruku, kako se to kaže, elektronske cigarete, iskoristio si. Jel si ti neke, da kažem, svoje poruke pojačao u ovom periodu ili nisi nešto primetio? Pa nisam, nisam ja nešto mnogo baš poručan ovako kad negde pokušam da budem objektivan prema sebi, ali nisam, morao sam i zbog tih zdravstvenih problema malo pre koje sam napomenuo, morao sam da se još više... Da dočekaš tu operaciju živu, ako je moguće, tako da nisam ovaj, možda sam malo opet ušao taj problem bavići se svojim poslom privatno, tipa gledao sam možda malo više televiziju, jer jednostavno, mislim, pokušao sam, shvatio sam čak jednog trenutka da za neke knjige koje, ja volim da se vratim starim knjigama, nisam od onih koji pročita knjigu i nikad više to ne uzme, vratim se bar pasusima, ako ne celom štivu, i malo sam zanemario, jednog trenutka shvatio da nemam koncentraciju. Pokušao sam, i to sam pokušao različite žanrove. I neko je se istiku... Dobro, moji to malo s godinama doće. Pa ima li pitanje ćelija, ali znaš, uzmem nešto da čitam i hvatam sebe da kao da učim predmet u školi koji ne volim. I da sam na petoj strani, da nemam pojma gde, šta je. I onda sam shvatio da to nije i onda sam tako šarao po televizijama, a onda i to ne volja pretarano, mislim, kada se radi i zbog mozga, i zbog psihije, i zbog bilo čega. Pa sam onda rekao, stani, kao ne mora baš do 2 ujutru da se nešto gleda i sluša. Znam da sutra nemam obaveza, sve neke životne koje moram za kuću da nešto nabavim, ali kao daj, nemoj ni to, kao baš po svaku cenu. I falio mi sport. Ja sam sportski čovek, mislim, bavim se rekreativno sportom, igrao sam, i onda jedan put nema tog, ja nisam nikad bio u engleskoj utakmici. Niti će vjerojatno biti, ali volim da gledam engleske utakmice, nemačke, italijanske, nema to, nema basketa, nema vaterpola, nema ništa. I kao da je neko ovako makazama mi isekao svet, ne meni, nego celoj planeti, i ko, sad nema ni to, šta sad da radim, mislim, kako, pričamo mi kao muškarci, pa kao futbal, pa ne znam, košarka, pa da li će pa ne znam, prešao, povredio, koja je taktika. A sad pričamo da li je Ronaldo dobio koronu ili nije. Pa daj sad kao da li je Ronaldo pobedio koronu ili nije i da li, ne znam šta, mislim, mnogo mi je koronarna ova godina i želim da nekako što pre je... Bez obzira što je neće više biti u životu, ali da je nekako predstavljam i da idemo dalje. A nažalost nećemo očito tako skoro ići dalje. Evo, najnovije informacije, u posljednja 24 sata u Srbiji na koronavirus testirano 5456 osoba. Njih 227 je bilo pozitivno. Na respiratorima u bolnicama širom Srbije nalaze se 22 pacijenta. Nažalost, preminule su i 2 osobe. To je... Ja sad nisam sigurna u odnosu na jučerašnje, ali mi juče bilo više. Mislim, je bilo 263, čini mi se. Ali čini mi se da je bilo više testiranih, tako da procentualno, nažalost, nije dobro. Da, to je neka jedina, nemamo tu nikakve utehe, ali poređenje sa zemljama. Sa regionom, sa... Meni je tu nekako baš fascinantno, jer nešto Rumunija, Mađarska, Hrvatska, Slovenija, nešto su neke fascinantne cifre. Da li je to time napravljeno zato što oni ipak mnogo su se više kretali međusobno kao Unija ili ne znam šta je, ali su zaista neverovatne cifre. Dobro, i ono što smo mi odradili početkom leta, njih je sustiglo malo kasnije. Ja moram da vas pitam informacije koje se tiču korone. Da li u jednom periodu smo svi zaista sumanuto, možda nismo svi, ali jedan dobar deo nas, slušali sve što se pojavi, analizirali, da li ih u ovom periodu malo izbjegavati, filtrirati ili treba se informisati? Pitali ste me pravo pitanje. Prvo ću da kažem šta lično mislim o tome. Otišla sam na more u Istru i bila sam presrećna što ne moram da slušam
bile su informacije o tome koliko je, ali to je bila samo informacija koju vi pročitate na TV-u, koliko je, koji region i tako dalje. I nema tog, ja verujem da ovaj krizni štab radi kako radi, neću da zalazim u stručnost, apsolutno, ali ta paničnost, ta dramatizacija kojom smo mi skloni sa davanjem informacija svakoga dana, ja stvarno doživljam to kao pretnju da svakoga dana, sad ćete raditi to. To toliko podiže tenziju, to toliko plaše ljude i... Govorite sa stručne strane. Govorim stručno i vrlo lično. Mene to opterećuje i čujem masu ljudi da su ljudi prestali da slušaju krizni štab, prestali da slušaju stručnjake, prvo zato što su svakog dana davali različite informacije. Počeli smo u sve da sumnjamo. Pa smo onda shvatili da niko ništa ne zna. Ne zna Evropa, ne zna svet, to razumem. Ali čini mi se da u nivou informisanja treba nešto da se menja. Ne može se tako informisati narod. Mi smo ne samo uplašen, nego narod po tenzijama godinama. Ja stalno kažem, mentalni poremećaj u našoj zemlji rastu. Što zbog bombardovanja, što zbog sankcija, što zbog ratova, što zbog strašnih migracija, što zbog gubitka posla, zbog gubitka ljudi, bolesti, porasta mentalnih poremećaja na svim nivoima i još sad imamo koronu koja imali smo pre toga SARS, pa smo imali. Znači, toliko informacije u negativnoj formi da ne možete vi toliko da primate. Sad, nije da branim medije, ali moram i nešto da kažem. Ja sam bila u Istri verovatno u nekom sličnom periodu kada i vi. Isto sam to primetila. I ovako razgovarajući sa ljudima na ulici, svi su pričali kod nas kad je bila korona. U tom momentu kod nas je bilo 300 i nešto boli, kod njih očito neki sporadični slučajevi i zaista su se ponašali kao da je sve to prošlo. Nažalost, sada se vratilo mnogo jače nego što je bilo. Hoću da kažem da ipak mi moramo da upozoravamo. To je naš deo posla. Slažem se sa vama da svaka informacija je dobra, ali mislim da način kada živite u zemlji koja, mislim, pričamo o mentalnom stanju ovih ljudi, ljudi su skloni, pa videli smo kada je bila priča o ponovnom uvođenju karantina, svi su izašli na ulice, to je bio haos. Ljudi su se uplašili, ne možemo više da budemo zatvoreni. Ja sam čula od mase mojih klijenata, ja to više ne mogu da podnesem. Ja se sad vraćam na to o čemu govorim. Informacije uvek da, ja sam za to da što nešto više znate, to je bolje. Ali način na koji mi tu dramatičnost dajemo, evo, kad mi poredimo sada naše brojke u odnosu, to nije dramatično u odnosu na ostale. Ja razumem da krizni štab ili ekipa koja to radi zapravo najviše misli na zdravstveni sistem. Meni je to potpuno jasno. Da zdravstveni sistem ako misli, ako pukne, mi smo u problemu. Ali je strašno važno nekako način na koji dobijate te informacije, kako ćete ih prezentovati. Ljudi gase televizor. Ja recimo ne slušam više krizni štab, ne mogu više da čujem ni jednu jedinu informaciju. Pročitam kad budu gotove vesti kolika je ta brojka i na tome se zadržim. Prosto štitim svoj mozak od raznih, zato što jučerašnja brojka brojka 250 ili 260, danas 228 je slično stanje, tu smo negde, nema iskakanja i to je to. Ja ne volim tu vrstu pretnje jezikom u smislu, zato što je dovoljno sve napeto, dovoljno je sve prenaglašeno, ljudi su već dovoljno uplašeni, u tome smo mesecima. Mislim da treba samo znati, ali način na koji se to prezentuje treba da bude malo umirujući. Tvoj neka mera, da kažem, praćenje informacija je gde? Pa mera je u tome da volim da pogledam vesti, da čujem šta se dešava, da vidim kako je stanje u krajnjem slučaju. Nije mi uopšte, da mi je sve jedno da li je u zemlji petoro ili, ne daj Bože, par stotina ljudi obolelo. I to mi ukazuje u tome šta se trenutno dešava u zemlji, koliko ljudi tih, jako bitna stvar je zašto se pominje, koliko je njih hospitalizovano, to je koliko je njih na respiratorima, da bi znali u kom stadijumu se nalazi ta korona i tako dalje. I bitno mi je zbog deteta, ide mi dete u školu. Mislim, supruga mi radi, kažem, zdravstveni je radnik. Ja se krećem u takvom prostoru da sam socijalno
negde ugrožen, jer sam hteo nekto prinuđen da budem u kontaktu sa ljudima koje ne poznajem, a moram to da radim i tako dalje. Tako da s te strane volim da čujem šta se dešava i isto bi se donekle složio u smislu da ta količina informacija koja je onako interpretirana oštro može da ljude, pogotovo koji su, kako da kažem, ok, moramo da budemo svesni i odgovorni zaista i prema sebi i prema drugima, ne možemo se ponašati raskalašno i moramo da vodimo račun o tome gde nam se deca kreću, gde se ostali prijatelji kreću, da kažeš, druže, nemoj ići u gomilo tamo, vidi šta se dešava, vas 50 se nalazi u klubu koji ima 20 metara kvadratnih, po krajnjem slučaju dobit ćeš kijevicu od nekoga, a kamoli koronu. Neodgovorno je, mislim, zaista ne. I na tome treba da se radi na buđenje svesti, samo je pitanje na koji se to način radi i kako se to primenje. Znači, aktiviraj nekome svest, nekog moraš da prodrmaš, a nekom moraš da kažeš, e, pazi, ovde je rupa. I, kako da te kažem, mora da se pronađe neke otprilike taj neki balans da bi ljudi verovali tome što se kaže. Jer ako samo mašiš prstićem, bežiš sa tog časa. Ili ako isključite TV, onda ne dobijete informaciju, nećete znati šta treba. Ovo je nekako dobar način da završimo emisiju. Čini mi se da smo dobili jednu dobru poruku. Meni ostaje da vam kažem hvala, da možda će glupo da zvuči, ali da vam kažem da imate manje klijenata u jednom trenutku da ovo sve jednom prođe. Ipak ne. Onda boje da operiše tu žučnu kesu kako treba. Mišljam na kesu. Hvala tebi, Slađana, što si me zvala. Lepo vas je bilo slušati. Hvala vam puno. Hvala i vama. Mi se vidimo sutra ponovo. Ne, 15 minuta ranije se vidimo sutra u 14.15. Prijetno.